Nastavljamo dalje, poštovani gledaoci, Plivačko društvo Sremska Mitrovica, Plivački klub i trener Aleksandar Gavrilović, moj gost. Dobro mi došli. Bolje vas našao. Klub postoji od 2007. godine. Tako je. 19. maja 2007. je osnovan i evo, uspešno, već skoro 10 godina funkcioniš. Je to malo kasno vek se krenulo ili nije se moglo, nije se imalo? Šta? Pa, plivanje kao plivanje u Sremskoj Mitrovici dugi niz godina postoji. Ali neko ozbiljnije bavljanje tim sportom je posto nemoguće, ne samo u Sremskoj Mitrovici, već na teritoriji celoga Srema. I to je nonsens da na celom Sremu nema nijedan pokriven, zatvoren plivački bazen, nijedan klub do našeg kluba koji se ozbiljno bavi plivanjem. Tako da pored toga što smo u Vojvodini, da je plivanje izuzetno razvijeno, da su najbolji srpski plivači upravo potiču iz ovog podnevlja, eto, mi u Sremu nemamo ni bazena. Nadamo se iskreno da će Sremska Mitrovica prva ga dobiti u narednoj godini. Postoji ta inicijativa od lokalne samouprave i iskreno se nadam da ćemo uskoro imati mnogo, mnogo bolje uslove. I vi ste kao dete počeli na Savi? Pa počeo na Savi, pa preselio se u drugi grad, u Šabac. Pa evo, sad sam došao do toga da sad ni Šabac ni Mitrovica nemaju bazen. Ali evo, nadam se Šabac će i ove godine dobiti bazen, a Mitrovica, iskreno se nadam, iduće godine. Što će dobro doći i deci i svima onima koji bi da budu u klubu. Osnovna delatnost, obukane plivača, škola plivanja i takmičarsko plivanje. Pa bez obzira koliko je plivanje važno kao sport i to takmičarsko plivanje, plivanje je jedna vrsta aktivnosti, veštine koja je neophodna u životu svakog pojedinca i to pre da se ovlada tom veštinom je jako bitno i značajno za neku slobodu i za neku jednostavno ličnu mogućnost i funkcionisanja svakog pojedinca. Ne možete ni na more otići, ne možete otići ni u banje, ne možete nigde ako bar nemate neko elementarno znanje. I upravo ta obuka neplivača i škola plivanja, to je suština svih klubova, ne samo našeg, već svih koji rade i to je najveći, kako kažem, društveni benefit od naše aktivnosti. Ko može biti član vašeg kluba? Samo Mitrovčani ili... Ne, pa mi imamo decu koja dolaze iz Šida, Erdevika, Rume, iz svih mačvanskih sela, to do Šapca. I Šapca imamo dosta dece, kažem, kod njih to još ne funkcioniše, tako da ogroman broj dece nam dolazi upravo iz okoline, ne iz samog grada. Preko leta i nekako, ali zimi morate da putujete. Pa leti imamo taj bazen koji se nalazi u privatnom vlasništvu, bazen Oaze u Sremskoj Mitrovici, koji je prelep, koji dobro funkcioniše, ali u privatnom vlasništvu i zavisi od volje vlasnika da li će raditi neće. A zimi nastupla prava muka, putujemo za Novi Sad, za Vrdnik, da pokušamo da, znate da su to banje u Vrdniku, na velikoj temperaturi radimo, ima još jedan manji bazen u okolini, tako da je preko zime gotovo nemoguće raditi. I pored svih tih uslova postizali ste dobre rezultate? Pa da, to je prosto nevjerovatno da u takvim uslovima mi imamo decu koje su prvaci Srbije u školskim takmičenjima, osvajaju medalje na prvenstvima Vojvodine. Ponavljam, to ni malo ni lako u plivanju koji je ozbiljan sport, olimpijski sport prve kategorije, jedan od najtrofejnijih individualnih sportova u našoj zemlji. Uopšte nije lako osvojiti medalju, eto kažem, velikim trudom, radom, zalaganjem i nas u klubu, dece, njihovih roditelja, to uspevamo da opstajemo i to dosta dobro radimo. Vole li deca da plivaju, ko više voli, dečaci ili devojčice? Pa jedni i drugi. Ta radost kad oni uđu u vodu, u tu sredinu i to njihovo druženje, to je prelepo. Znači, sam taj čin je predivan, deca to jako vole i kad se još malo oslobode, kad nestane straha, onda je to pravo uživanje. Dobro je da se deca bave bilo kojim sportom, a nekako mi je plivanje najbolje za dečake i devojčice, za razvijenje i sve. Ma, apsolutno, bitno je da deca ne sede kući i da ne provode sate za kompjuterima i televizorima. Bilo kojim bavljanjem, bilo kojim sportom. Ja stalno propagiram da to bude neki bazični sportova, da li je to plivanje, atletika, gimnastika, najbolja, kažem, dobri su svi. Što se tiče plivanja, benefiti su možda i najveći. Znači, sredina koja obezbeđuje da mnoge benefite koje drugi sportovi ne mogu. Znači, celokupan razvoj organizma, tela u jednoj sredini koja omogućava ubrzani metabolizam i za regulisanje telesne težine kod dece, što je danas veliki problem. Tako da, kod posturalnih statusa koji su narušeni kod dece, opet školom, uslovima života, plivanje je tu nezamenjivo. Šta se planira do kraja godine, narednim mesecima? Pa sad nam bazen Oaza radi, imamo puno dece, već ovog trenutka imamo preko 100 dece u toj školici koja radi, radimo na još jednom bazenu, očekujemo da u taj takmičarski pogon krajem ove letnje sezone ubacimo još određen broj dece i da ćemo kako u tom segmentu, a i u takmičarskom ove godine ostvariti najbolje rezultate u
svom dosadašnjem radu. Očekuju vas i takmičenja? Da, to su zvanična prvenstva Vojvodine, Srbije, takmičenja u triatlonu kojim se isto bavimo, gde su naši deca, naravno tim mlađim uzrasnim kategorijama, izuzetno uspešno. Mitrovica je jedan od centara triatlona bio u bivšoj Jugoslaviji, Srbiji, i u tome smo jako uspešni. Deca nam kreću pravim putem, možda od njih neko i okači zlatno odličije. Pa naravno. Mnogo je vežbi, mnogo je trude iza svega toga. U suštini moji profesori na fakultetu su govorili, nije toliko bitno šta će dete uraditi toj lopti, već šta će ta lopta uraditi tom detetu. Tako i mi nekako u našoj filozofiji, našem radu, mnogo više šta će ta voda, taj trening učiniti samom detetu, nego da će ono osvojiti zlatnu medalju. Lepa su, dobre su zlatne medalje i to je fino i to je, daje neki motiv i postrek, ali mnogo je više ono šta će ta voda i taj trening učiniti to djeci. Aleksandra, hvala lepo što ste bili moji gost, prijateljima s čim se vas puno pozdravljaju. Evo i za vas jedan mali poklon iz našeg kluba. Hvala lepo. Pozdravite se u klubu, želim vam puno uspeha. Neka deca plivaju, neka se bave bilo kojim sportom, u ovom slučaju plivanjem, i neka dođu deca malo da se hvalimo lepim nagradama. Hvala na pozivu doći. Pozdravljam vas, Urban Puls, gledajte emisiju Ritmu Pazove. U nastavku druženja i dalje o sportu, Milijana Šimurina, moja gošća, master profesor fizičkog vaspitanja i sporta. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našla. Školica je u Batajnici, Tigrić. Da. Tigrić je brz, pa zato je, zašto baš Tigrić? Pa upravo tako, Tigrić je brz, ali i deca vole Tigriće i neko ko je taj Tigrić privukao dosta dece u smislu da im bude zanimljiv. Jer crtači su nešto što definitivno privlače deca. Nekoliko meseci. Postavite na ulazu, ste u Batajnicu. Da, tek smo počeli sa radom. Nalazimo se na ulazu u Batajnicu, u glavnoj ulici smo, u sportskom centru Armagedon. I počeli smo tek krajem prošle godine, 5. novembra, tako da tek se razvijamo i nadamo se da ćemo doći i ovde kod vas da vežbamo sa decom i u Staroj Pazovi. Evo, odmah ćemo na početku nagraditi tri gledalca sa mesečnim posjetom. Da. Mesečno treniranje, jedan mesec, tri gledalce ko se javi, dobijaju besplatno i da vide otprilike šta mi radimo i nadamo se da ćemo nastavimo da se družimo. Uzrast dece od 3 do 7 godina, to su mala deca, kako ih motivišete, kako se igrate sa njima? Pa upravo to je glavna stvar u samoj školici sporta, zato što je kroz igru mi se bavimo njihovim fizičkim razvojem i pripremamo ih za dalje aktivnosti, pošto je bitno u tom nekom ranom periodu da se deca ne bave jednim konkretnim sportom iz razloga što se onda pojedinačno razvijaju, a mi u školici sporta razvijemo dete celokupno. To jest bavimo se svim motoričkim aktivnostima u kojima može da se razvije kompletno telo i bitno naglasiti jedna od glavnih stavki je ta neka korektivna gimnastika kojom se bavimo, pošto nažalost naša deca imaju vrlo često ravna stopala, problem sa kičmom, tako da te vežbice iz korektivne gimnastike, koja je opet prilagođena uzrastu, one koriguju u granicama, ako su te deformiteti naravno neki blaži, mogu da koriguju ili da spreče nastajanje određenih deformiteta. Prvi trening je besplatan, roditelji su tu, posle nisu, kako se odvajaju od dece, jesu nam deca previše razmažena? Pa prvi trening je besplatan iz razloga što su to ipak deca, što nije stvar da mi ih sada da prisilimo roditelje da odmah tu se treba da se učlane, nego jednostavno da oni dođu, da vide, da se onda prilagode. Čak mi deca koje se slabije prilagođavaju, kojima treba malo više vremena, mi dozvolimo da tu bude 1, 2, 3 treninga dok dete ne dođe do stupnja da ono može ceo trening da odradi zajedno sa nama. Tek onda mi učlanimo dete kada smo sigurni da će dete da trenira. A roditelji, pa iskreno, s obzirom da u tom sportskom centru ima jedan divan kafić, tako da vrlo često i ima teretana, vrlo često roditelji u startu prvih nekoliko treninga budu tu, a onda se oni povuku te neke odaje koje njima više odgovaraju, a decu prepuste nama da se zajedno igramo. Mislim i da pokazala je praksa da i deci više prija, da roditelji nisu tu i da se mi igramo, a da ih niko ne gleda. Deca se igraju, deca se smeju, deca trče. Da, upravo tako, igramo. Kako osmišljavate dan, trening? Sve je bitno da bude kroz igru i kroz neku priču.
da li su to ostrva, da li se deca sklanjaju od ajkula, da li stižu talasi pa tako podižu nogice da prođe talas, a samim tim oni aktiviraju kompletnu muskulaturu, trbušnu muskulaturu i nogu, a oni pritom ne znaju šta rade. Dešavalo mi se da roditelji kaže pa vi se sve vreme igrate, ali kada se obrati pažnje na sam taj trening, tu su kroz igru se vežba, nije samo igra da bi se igralo. To je ta razlika između onoga što se kaže deca se igraju na ulici, deca se igraju u dvorištu, ali mi tu njihovu igru pretočimo u vežbanje, a da oni to ne primete. Pokazalo se da čak i kod dece koji imaju blaži autizam se pokazalo kao dobro, da, zato što su u kolektivu gde su svi veseli, gde je to zanimljivo, i onda se pokazalo kao dobra terapija u autizmu, blažim oblicima, da ne bude da lečim autizam nikako. Sve više roditelja malo deci kupuje mobilni, sve više deci nam je za kompjuterom, nema više igara kao nekada u naše vreme. Pa, deci to zanimljivo, neverovatno koliko su oni oduševljeni nekim igricama. Da li su to šugice? Oni vrište dok igraju to od radosti. Tako da mislim da su roditelji ti koji su isforsirali to da je deci zanimljivije da budu s kompjuter zanimljivije, zato što je to roditeljima lakše. A sad, ja sam roditelj, tako da nemojte roditelji da me osuđujete, ali smatram da deca se nisu promenila u smislu da je njima i dalje zanimljivo da se igraju svih tih igara koju smo se mi igrali kad smo bili mali, samo im nije prezentovano. Sada se prezentuje da je bitno da znaju da koriste mobilni telefon, a nije bitno da znaju kolut napred ili da znaju šta je uopšte između dve vatre ili koje su igre. Tako da mislim da treba mi kao roditelji da se pozabavimo tim, a naročito mi kao stručnjaci u školici sporta se bavimo upravo tim da decu usmerimo ka fizičkoj aktivnosti koja je igra. Cena sasvim pristojna, na 2000 dinara za mesec dana, s tim što moram da naglasim da, pošto su u pitanju deca, pa roditelji znaju da se često razbole, često negde otputuju, samo je bitno da roditelj javi i mi odradimo svakako tih 8-9 treninga kasnije kada se dete vrati, pošto je nama bitno da deca rastu zdravo i da vežbaju, a sve ostalo je manje bitno u celoj toj nekoj našoj organizaciji. Planirate i decu odlazak na bazen, ili tako? Planiramo decu odlazak na bazen i s obzirom da smo, mi pripadamo Savezu preškolskog sporta, animacije i rekreacije, u okviru Saveza se organizuju i letnji kampovi, organizuju se zimski kampovi, tako da naša školica, to jest naši polaznici, mogu uz organizaciju Saveza i moju organizaciju naravno, mogu da idu kasnije na te neke rekreativne nastave i u okviru tih zimskih ima obuka skijanja, u okviru letnjih ima obuka plivanja, tako da je onako širok spektar, pošto imamo podršku od jedinog saveza koji je zadužen za tu vrstu aktivnosti deca. Batajnica nije daleko. Slušalci, odnosno gledalci, mogu da posete vašu Facebook stranicu i da se raspitaju o svemu. Naravno, i mogu, uvijek su naša vrata otvorena da dođu, da vide, pogledaju, bez ikakvih obaveza, da se upoznamo, da vidimo da li dete može ili ne može ili hoće ili će doći nekada kasnije, ali je nama bitno da deca krenu da se interesuju za fizičku aktivnost, ako bude naravno vremena, to jest nadam se u neko skorijem vremenu da će Tigrić doći i kod vas u Staru Pazovu, tako da ćemo se družiti još sigurno. Prijatelji naše emisije, vas pozdravljaju i hvala što ste bili moja gošća i poruka da deca dođu i da rastu zdravo. Zdravo, da. Hvala puno. Poštovani gledalci, ovo 162. izdanje emisije U ritmu grada privodimo kraju. Gledamo se sledeće srede, tačno u 18. Pogledajte nas u repriznim terminima u četvrtak i u subotu. Vašoj pažnji preporučujem knjige Aleksandre Ubović, Postanite i ostanite zauvek vitki, potom Stevana Krstec, Baštovanski dnevnik, i Nemanju Šajinovića, Miris duvana i jagoda. Do sledeće srede u 18. Svako dobro. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.